15-godišnji dečak je stradao, a 17-godišnjak je teško povređen kada se motocikl na kojem su se zajedno vozili udario u stup pored škole. Da li biste svom detetu u tinejdžerskim godinama dozvolili da vozi motor? Ili mislite da tinejdžeri nisu dovoljno zreli da bi mogli upravljati motociklima? To pitamo predsjednika Asocijacije za bezbednost motociklista, dr. Vladimira Jeftića. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Hvala vam što ste poranili ovako zajedno sa mnom i našim gledalcima. Za ovako važne teme. Tako je, uvek je pravo vreme. Eto, vi verovatno i pratite sve ove statistike. Gotovo da ne prođe vikenda, nemamo, nažalost, neki tragičan slučaj. Šta je glavni uzrok ovih nesreća? Evo vidimo, tinejdžeri su upravljali motociklom. Je li ta nepažnja, nedovoljno iskustva, oprema koja nije adekvatno pripremljena? Šta je glavni uzrok? Pa, od svega toga što ste pomenuli, naravno sve ima uticaj. Oprema ima uticaj kada se dogodi saobraćajna nezgoda. Međutim, ključ je preventiva. Morate mnoge stvari preduzeti dosta ranije. Kao što ste rekli, u Srbiji u toku godine, nažalost, bude povređeno između 1000 i 1200 motociklista. Prosečno negde njih 50, nažalost, pogine u saobraćajnim nezgodama. Ono što je ključ, evo, posle 15-16 godina rada u ovoj oblasti, ljudi jednostavno motocikle shvate olako, kao igračku. I svi misle negde da znaju da voze motocikl. Međutim, kada se desi opasna situacija za čije rešenje imate maksimalno 3 sekunde, vi shvatite da jednostavno ne znate šta treba da radite u tim situacijama. I, nažalost, te 3 sekunde mogu biti kobne. Pa, te 3 sekunde budu kobne, ljudi pogrešno reaguju, u principu imaju loše refleksne reakcije i tada nastane problem. Ono što je suština, postoje neki rizici koji su malo atipični. Ja bih sada negde po strani stavio alkohol, brzinu. To jednostavno svi znaju i zakon je vrlo izričit tu. Inače, za motocikl je 0-0 što se tiče alkohola za vozača i putnika. Međutim, postoji nešto što je posebno od korone, to su neka 3 rizika nekih emocija. Euforija, strah recimo i tako dalje, i agresija. Dakle, vi kada ste na motociklu, posebno sada u saobraćaju, dosta su ljudi, čini mi se, malo nervozni i tako dalje. I kada se iznervirate u saobraćaju i sa nekim se posvađate i tako dalje, tog momenta na sledećem kilometru imate i do 15 puta veći rizik da stradate. Što se tiče euforije, obično ljudi kada sednu na motocikl koji nemaju puno iskustva, jednostavno ih ponese brzina, adrenalin i tako dalje. I tog momenta njihovim perifernim vidom ne uoče one ključne opasne situacije. Može ta euforija zapravo i najkarakterističnija za mlade ljude. Tako je. I tu nastane problem. Jednostavno ne uoče na vreme potencijalni problem. Ono što je suština na motociklu je da predviđate opasne situacije. Jednostavno morate ispravljati greške drugih vozača. Jer kada se desi saobraćajna nezgoda, naravno nije pitanje ko će izvući deblji kraj u tom događaju. Koliko je potencijalno opasniji i smrtonosniji, da kažemo, pas motora koji ide brzinom od 60 km na sat nego nesreće u automobilu koji vozi istom tom brzinom? Pa, evo, reću vam ovako. Znaju li uopšte ljudi da naprave tu razliku? Pa, uglavnom ljudi, ono što je praksa pokazala, ne razmišljaju o tome. U saobraćaju, tek kad se desi nezgoda, onda svi žale zašto nije imao odgovarajuću zaštitnu opremu. U direktnom sudaru automobila i motocikla, rizik da motociklista strada samo zbog manje mase motocikla i negativnog usporenja koje deluje na njega u tom momentu i do 32 puta veći. Dakle, ne postavlja se pitanje, vi u automobilu imate i zaštitni pojas i karoseriju i vazdušni jastuk, na motociklu nema svega toga. Ako na vreme ne razmišljate o zaštitnoj opremi, zakon kaže da je kaciga zakonski obavezna, ali verujte, kaciga nije dovoljna. Dakle, kada padnete, najčešće dolazi do udara, prevrtanja, rotacija, može se desiti i saobraćajna nezgoda je slučajan proces, može se desiti da odete u suprotnu saobraćajnu traku, da udarite u žardinjeru i tako dalje. Tog momenta je jako važno da imate punu odgovarajuću opremu. Nemojte štedeti na tome, nemojte da vas mrzi. Zato što je vrućina na polju, eto samo ću tu iza ćoška. 610 nezgoda se na motociklu desi na kratkim relacijama u gradu. I raskrsnica je ključno mesto gde stradaju motociklisti. Vozači automobila jednostavno negde psihologija pokazala kada malo mislimo odlutaju, recimo vozači automobila, u tom momentu ne primećuju jedan far.
zato što su navikli da sve vreme vide dva fara. Njihov mozak to ne prepozna i tek kada više nemate vremena i prostora, oni vas primete i to su takozvane nezgode gleda, ne vidi i desi se to što se desi. Kada govorimo o tinejdžerima, koje motore i da li uopšte postoje motori koje oni mogu voziti? Pa, ajde, naravno, neka preporuka za roditelje. Znamo za roditelje, da. Mi u Asocijaciji za bezbednost motociklista dajemo besplatne savete. Imamo i za tinejdžere posebno pripremamo i te smart moto treninge gde za jedan dan jednostavno ih spremimo ljude za to. Suština je postupnost. Dakle, ako vam dete vidite da je izrazilo želju da vozi motocikl, najgora stvar koju možete kao roditelj da uradite da mu stavite onako onu zabranu, ne po svaku cenu. Šta se najčešće... Koja je starosna granica? Izvinite, 16 godina. 16 godina za AM kategoriju. Treba li podići tu starosnu granicu ili barem... Pa suštinski ona je usaglašena sa Evropskom unijom. Dakle, gotovo svuda u Evropi je ta negde granica. 12 godina je granica da možete nekoga da stavite na motociklu, da ga vozite kao putnika. Kažem, nikako ne bi trebalo, to je nama praksa pokazala, detetu strogo zabraniti ne. Šta se desi? On u školi, od drugara ili negde, uzme da proba. I tada, posebno što ima pritisak od roditelja, motocikl inače ne trpi nikakav vid stresa, pritiska u vožnji, zato što ne možete se fokusirati na bezbednu vožnju, uzme da proba, nema nikakvu opremu i napravi problem. Dakle, suština je ok, želi da vozi motocikl, imate i autoškole, može i nama da se javi i tako dalje, jednostavno krene postupno. I onda, prvo motocikl manje snage. Dakle, najčešće se kreće od te onih žutih tablica AM kategorije, takozvanih skutera. I nakon godinu, dve dana, uz odgovarajuću obuku, taj mladi čovjek je spreman da vozi motocikl. Samo na vreme objasniti detetu šta su rizici. Kada ispoštujete procedure na motociklu, u smislu zaštitne opreme, vaše edukacije i znanje na motociklu, verujte, ti rizici su čak i manje nego kod automobila da vam se nešto desi. Ali samo ako to uradite kako treba. Imali smo zanimljive, recimo, rizike gde se supruga ne slaže da muž vozi motociklu. I onda muž... Ja sam jedna. Da, tada nastane druga vrsta problema. Stalno priča nemoj, i onda muž jednostavno psihološki stvori pritisak u vožnji. Znam ja da mi žene tako utičemo. Naravno, jer suština je zbog tog uticaja, uglavnom ljudi vide crnu statistiku. Da. Motocikl je super stvar, naravno, ali ako preduzmete sve odgovarajuće korake da se zaštite. Ajmo sada ukratko, koji su to odgovarajući koraci? Da krenemo prvo od opreme. Eto, super je što ste doneli kacigu. Kao što ste sami rekli, olako ljudi shvataju, iako su to kratke relacije, da ne treba da stave kacigu iza kratke relacije. Prvenstveno kaciga. Kaciga, kako vam rekao, to negde čini mi se da se i podrazumeva 2021. godina. Ali, dakle, na ulicama se vidi da ljudi nema. Ljudi ne nose, da. Dakle, full face kaciga, kaciga uočljivih boja, oprema kompletna uočljivih boja, pametan izbor motocikla, nakon toga ide obuka, odnosno post-obuka. Autoškola definitivno se pokazala da, nažalost, nisu dovoljna znanja, barem u prve dve godine kada rizik je duplo veći da stradate u nezgodi. Imate mototrening i nakon toga, na početku svake sezone, jednostavno morate da obnavljate te refleksne reakcije kako biste bili spremni za vožnju. Prepoznavanje opasnih situacija na vreme. Dakle, morate sve vreme da jednostavno čitate saobraćaj, da ne dođete u opasnost, da onda stani pani šta da radim. Mnogi koji voze motor, evo mi koji vozimo automobile, primećujemo da se oni vrlo često, tako da kažem, provlače. I to je jedan od problema kada govorimo o gradskoj vožnji. Jeste. I tada mogu nastati također veliki problem. Tako je. Obično ljude to iritira jako. Kada motociklista velikom brzinom, dok se vi krećete, tipa na gazeli ili negde, proleti pored vas. Jednostavno ne vidite ga i ne treba i da očekujete da neko pored vas prolazi na takav način. To je ekstremno nebezbedno. Zašto? Može se desiti da u tom momentu ispred automobila bude rupa i čovjek jednostavno refleksno krene da zaobilazi rupu i preseče putanju motociklisti i nastane problem. Provlačenje, da, ali isključivo ukoliko kolona vozila stoji. Čak i kod nas i zakonski, članom 55, mislim, nemojte me držati za reč, dozvoljeno da vi obilazite
kolonu vozila, ukoliko možete bezbedno da se uključite ispred. To znači da kolona stoji na semaforu. I bez veze je da motociklista na 40 stepeni stoji i da ne iskoristi tu mogućnost. Međutim, dok se kolona kreće, apsolutno ne preporučujem da se to radi, zato što je rizik nastanka opasne situacije ogroman. I pogotovo ako uzmemo u obzir sve ono što ste rekli da je nastalo kao produkt pandemije u kojoj smo više od godine i po dana. To je posebna priča, da. Hvala što ste izdvojili vreme za naš prognozu ovako važnu temu. Hvala. Hvala.